Ne mogu da je prepoznaju. Zadrugari su nakon velikog haosa sa Lunom Đugani počeli da savjetuju na Belu Atijas i da komentarišu koji je problem ima Luna. Ja kad ovo gledam mislim da nikad nisam ni volela, navela je Šopićeva. Ona gleda model oci i traži to, rekao Đedović. To je štokholmski sindrom, meni je to rekao psihijatar. Ona zato njemu nije ni rekla jer se plaši, rekla Anabela. Volim ovo, ubij majku, volim ono, udri po sestrama. To je podsvest, to su nagoni, pričao je Đedović. To su narodu, kaže bezobrazlo, konstatovao je Mića. Rekla sam zbog čega raskinula sa bivšim dečkom, 2 godine je bila sa njim. Njegovi roditelji nisu hteli da čuju za nju, nikad je nije slikao, krio je, bio je lud za njom. On je jedan dan rekao da je njegova mama napravila haos, on je njemu rekao to što tvoja mama misli da sam polusvet, okej, ali recio je da mi pruži šansu. On je rekao da to ne može, da je nemoguće i ona mu rekla zdravo, pričala je Anabela. Bila je nadmena, puna sebe, rekla je matora, ali nije bila bezobrazna i nije s prste po realitima, dodao je Đedović.